Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli u emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Tamara Stojmirov i kao i uvek, volim to da vam napomenem, sa velikim zadovoljstvom bit ću vaš domaćin sve do podneva. Broj telefona na koji nam se možete javiti tokom čitave emisije je 011-415-9800 i taj broj telefona vidjet ćete uskoro na vašim malim ekranima, tako da ukoliko imate neko pitanje za moje goste, svakako možete nam se priključiti u predstojećem razgovoru. Moj prvi gost za danas, gospodin Dejan Vuk Stanković, univerzitetski profesor i politički analitičar. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Prvi put na našoj Balkan televiziji. Da, dolazio sam da se ova televizija zvala naša, sad se zove Balkan televizija, eto. S tim u vezi, da, prvi put. Da, ali bio sam ovde, mislim, gledao sam i vašu emisiju i manje više. U stvari, koliko sam shvatio, prešli ste iz jednog prostora u drugi u istoj zgradi i napravili modern studio i vidi modernu redakciju. Pa dobro, ali sve to u sklopu posla. Vaš posao zapravo zahteva da pratite sve televizijske formate, šta izjavljuje koji kolega, naravno i političar i šta se sve dešava. Pa naravno, ali kako da vam kažem, ne možete baš sve da pratite u Srbiji. Postoji, ja bih rekao, višak političkog programa. U stvari, naša medijska scena je dosta politizowana. I ako gledate i naslovnice novina, i ako gledate ove nedeljne magazine, i ako gledate televizijske formate, vi u suštini imate neobično mnogo politike u odnosu, recimo, na neke druge, da kažem, savremenije koncipirane televizijske sadržaje. Retko kad vi, recimo, imate na programima nacionalne televizije prenose skupštinskih debata. Imate posebne parlamentarne kanale, ali retko gde imate to da ustupite, ne znam, drugi kanal potpuno tome. Ovakve emisije uglavnom se gledaju na infokanalima, ovakve poput vaše i poput mnogih drugih emisija koje idu po nekim drugim televizijama i kod nas, ja bih rekao, u medijima ima dosta politike. Dakle, ne u smislu one politike koja se odnosi na davanje nekih informacija koje se tiču, recimo, rada državnih organa. Toga ima svuda u svetu, ali ono čega puno ima, ima puno debata, ima puno nekih, kako da vam kažem, priloga o politici, puno konferencija nekih koje se potpuno pokrivaju i tako dalje. Je li to dobro i kome to odgovara, a kome ide na štetu? Da li dobro ili nije, o tome neka sude gledalci. U krajnjoj liniji imate jedno demokratsko pravo da promenite kanal, pošto svi manje više imamo kablovske televizije, samo jedan mali deo Srbije nije pokriven i možete prosto da birate što ćete da gledate. Dakle, ja ne verujem da je nešto naše građanstvo posebno zainteresovano za politiku u medijima i generalno nije. To se recimo vidi po tome da ako posmatrate nivo izlaznosti na izborima, kod nas je taj nivo negde između 55 i 58-59% u poslednja 2-3 izborna ciklusa, a u stabilnim demokratskim državama to uvek ide preko 70%. Dakle, kod nas demokratija prosto nije zaživjela kao neki ritual, iako se medijski ta demokratija zapravo prilično eksploatiše kroz, kažem vam, te prenose sednice parlamenta, kroz razne intervjue, ovakve talk show emisije, kroz one, ne znam, specijalne programe povodom ovog ili onog događaja. Prosto građanstvo ima svoj odnos prema tome i ja nisam siguran, i kada se vode političke debate, da su mediji ključni, baš toliko odlučujući zapravo resurs u političkoj borbi, premda naravno mi živimo u jednom dobu koje je apsolutno preplavljeno medijima od ovih klasičnih medija kao što su, ne znam, televizija, novine, radio, preko ovih novih medija koji strašno intenziviraju i ubrzavaju širenje poruke, to su te društvene mreže, portali. Jednom reči, internet je dao jednu potpuno novu dimenziju, recimo, predstavljanju politike u medijima. Tako da sad imate potpuno difuzne izvore informacija koje vi ne možete da kontrolište. Vi prosto kroz neku blogosferu možete da lansirate određene političke ideje koje će pre ili kasnije doći do nekog. Evo, recimo, ja ću vam dati jedan podatak koji se tiče mene. Ja mnogo manje gledam televiziju nego što bi vi mogli da zamislite, a najviše se informišem preko mobilnog telefona ili preko ovog iPada. Tako da, u principu,
ljudi prosto na različite načine danas mogu doći do informacije, a ako gledate, imate ispred sebe štampu, vi ćete videti da bar 80% vesti koje su na naslovnoj strani, koje u neku ruku izražavaju neku ličnu kartu, neke novine, one su sve adresirane na temu unutrašnje politike. Ponekad spoljne ili regionalne, ali u principu mnogo više je to nego neka društvena tema ili neka ekonomska tema. To je prosto konstanta u našoj javnosti i sad vi živite s tim, kao što živite sa, recimo, ovom modifikacijom kontinentalne klime koju imate poslije 10 godina. Ako se ne varam, radili ste jedno istraživanje, pa je mene onako učitao, ja sam čitala kako ide taj odnos snaga, da ih tako nazovemo, neimenovani izvor. A nisam ja radio, ja sam radio deo koji se zove, to je projekat koji se zove Medijametar. To je radio drugi deo našeg istraživačkog tima koji čine profesor dr. Isidora Jarić i gospođa Danica Laban, a predvodi taj deo istraživanja gospodin Velimir Ćurgus Kazimir, naš čuveni medijski ekspert. Ja sam radio deo koji se tiče diskurzivne analize. Tačno je da u jednom delu štampe naše, posebno ove dnevne štampe, ključnu ulogu imaju ti neimenovani izvori. Dakle, prosto to su izvori za koje ne znate kako redakcije uspostavljaju kontakte sa njima, a koji onda daju i određenu informaciju, neku vrstu interpretacije, koja onda postaje vodeći tekst u novini i to je sa stanovišta nekog novinarskog zanata najmanje proveriv podatak koji se na taj način odašilja u javnost. Ali ja sam radio i mogu da zapravo relevantno govorim o delu koji se zove diskurzivna analiza. To je analiza različitih idejnih shvatanja koje možete pročitati bilo u uredničkim kolumnama, bilo u tekstovima u nedeljnoj štampi, gde je osnovni parametar ono što sam rekao na početku, dakle tekst koji je povezan ili tekstovi koji su povezani sa naslovnom stranom. Zašto insistiram na naslovnoj strani? Pa zato što je naslovna strana neka vrsta, ajde tako kažem, lične karte novine, dakle kroz nju možete da razaznate neku vrstu orijentacije koju ta novina ima. Dakle, ja sam to radio i o tome mogu, kako da vam kažem, mnogo detaljnije da vam pričam. Ove podatke poznajem, pročitao sam taj deo istraživanja, konstantno jeste da određeni rodovi zapravo u novinarstvu imaju primat u odnosu na druge rodove u novinarstvu. E sad, kada pravite tu tipologiju različitih novinarskih formi, vi možete iz toga da definišete kvalitet novine. Dakle, ne znam, imate članak, vest, onda imate različite te izvore informacije. Znate, bavite se novinarstvom, pa onda pretpostavljam znate što govorite, jako teško to mogu da prate ljudi koji nisu, ne znam, sa novinarskih tih toga, onda imate vrednosti, kontekst, postojanje balansa, ne znam, u novini i tako dalje. To su sve tehničke neke pretpostavke na osnovu kojih vi možete da izvedete određene zaključke. Dakle, naravno, merite i prisustvo određenih aktera, merite prisustvo vlasti, opozicije, prisustvo državnih organa. Sad, naravno, tu se uvek mešaju dva konteksta. To je, recimo, kod nas u javnosti često prisutno, posebno kad je reč o kampanjama. Vi poistovetite prosto nekoga ko je kandidat na izborima, ako istovremeno i na državnoj funkciji. Sad, neko kaže, pa dobro, mi smo neravnopravno raspoređeni zato što je kandidat protivničke strane i državni organ. Ali to je prosto nešto što vi ne možete da izbegnete, tu vrstu neravnopravnosti, ona je sastavni deo tog miljeja, jer ne može država da stane zbog toga što imate predizbornu kampanju, da bi trebalo da težite nekoj vrsti ravnopravnosti. Ali kažem, to su neke anomalije koje mogu da budu predmet različitih diskusija, kao što u krajnjoj liniji jesu, ali kod nas ima višak i u političkom životu i u medijskom životu višak strasti. I taj višak strasti dosta često sve naše sukobe prave fatalnim, a meni se čini da je to nešto što nam ne treba, imajući u vidu probleme. Ali imamo zapravo razlog za takvo ponašanje, takvu vrstu ponašanja? Za takvu vrstu sukobljavanja? Kad govorite o strastima, da. Pa znate šta, strasti ne poznaju razloge, one imaju svoje razloge, što bi rekao Blaise Pascal. I ti razlozi nisu dokučivi ljudskom razumu. Dakle, ako imate strast ka nečemu, vi toj strasti ne možete da odolite. Da li je to strast ka piću, jelu ili političkoj moći,
vi to eksponiranju političke moći ili političke ambicije, vi tome ne možete da odolite. Dakle, ja teško mogu sa racionalnog stanovišta da vam kažem da čovjek može da odoli nekim svojim strastima. Ja, recimo, imam neke svoje mini poroke koje se svode na slatkiše, ali u principu koje ne bi trebalo da toliko koristim. Ali kažem vam, ne možete vi, strast je nešto čemu ne možete da odolite. E sad, kod nas, kažem, ima višak toga. A je li to onda opravdanje, ako tako kažemo? Ne, nije opravdanje. Pa ne, pazite, opravdanje je kad tražite racionalni razlog za nešto. Ja kažem, samo logika strasti ka eksponiranju političke moći ili ka eksponiranju neke političke ambicije takva da vi to teško možete da kontrolište. Onda kada strasti ili afekte možete da kontrolište, onda je to već jedan viši nivo razumevanja političkog života. To vam je inače opšti motiv koji postoji od kad je sveta i veka. Znate, Platon kad je zamišljao državnika, on ga je zamišljao kao kormilara broda na uzburkanom moru. I nije to slučajno uradio. Dakle, kao što kormilar na uzburkanom moru mora brod da vodi kroz nemirno more i vremenske prilike ili neprilike, koje mogu biti naravno različite, tako i državnik koji često ima različita iskušenja, mora da bude sposoban da kontroliše svoje različite afekte. Pre svega taj afekt ka tome da neodmereno pokazuje svoju snagu. Dakle, da li to i koliko to ljudi uspevaju, to je sad pitanje za diskusiju. Ko je taj koji daje krajnje mišljenje? Pa krajnje mišljenje daju građani. Takav je demokratski politički poredak. Ko ima većinu, on vlada. Ko ima manjinu, on je u opoziciji. Za demokratski politički poredak legitimno je da imate i vlast i opoziciju. Kada ste pomenuli vlast i opoziciju, evo da se vratimo na malopređašnju temu, izjavili ste da slika vlasti u nedeljnicima da je negativna, uglavnom. Uglavnom, jeste. Ne uglavnom, gotovo da nema ni jednog nedeljnika koji piše afirmativno vlast. Dobro, a kada to uporedimo sa dnevnim novinama, koje su, čini mi se, mnogo čitanije, mnogo moćnije i ima ih više, kakvu onda sliku dobijamo? Dakle, meni je jako drago što ste vi želi da aktualizujete to istraživanje i što njemu niste pristupili na način na koji njemu pristupaju, nažalost, neki pripadnici novinarskih udruženja. Vi ste, koliko vidim, pročitali barem izveštaj sa konferencije za štampu. Ne znam da li ste pročitali sve ono što ima Medijametar. Preporučujem vam, ako vas zanima, da li je to dokumentovano činjenički ili nije što sam napisao, da pogledate, imate sajt medijametar.rs, imate vrlo transparentno svih 14 brojeva koliko to traje, to je jedno sistematsko istraživanje koje traje već 4 pune godine, dakle, ništa se tu ne krije. Dakle, da, u nedeljnim novinama, koje su inače jako važne za razumevanje političkih i društvenih događaja, zašto važne? Zato što se u nedeljnim novinama konstituišu modeli interpretacije društvene stvarnosti, modeli interpretacije političkih procesa, političkih događaja, političkih aktera, mnogo više nego u dnevnim novinama. U dnevnim novinama vi prenesete informaciju, eventualno napravite neki članak koji podrazumeva intervju sa 2-3 sagovornika ili se pojavi neko iz vlade ili iz opozicije, nešto kaže. Dnevna novina, što bi se reklo, privlači nekim svojim pompeznim naslovom ili fotografijom, a nedeljna novina vam stvara sliku o tome kako treba da razumete neke političke događaje. Dakle, ako to gledate, strogo gledate, vi imate dva nivoa pisanja o sadašnjoj vlasti. Jedan nivo pisanja je izrazito negativan i taj nivo pisanja imate u nedeljnicima kao što su Vreme i NIN, a drugi nivo je malo umereniji negativan ton koji imate u nedeljnicima kao što je Nedeljnik ili kao što je Novi magazin. I može se to dokumentovati, prosto to su potpise tih ljudi i to je, da se odmah mi razumemo, pravo na korišćenje slobode misli, slobode govora i te novine komotno u ovoj zemlji izlaze, imaju svoje online izdanje, niko ih ne sprečava, produkuju ta značenja koja produkuju određenih političkih događaja, određene interpretacije političkih aktera i sl. I to je, kako da vam kažem, deo priče. Svuda u demokratskom svetu imate novine koje pišu negativno i novine koje pišu pozitivno vlast. To nije specijalitet Srbije. Otvorite nekoliko portala u, ne znam, Sjedinjenim državama koje se smatraju uzorom neke liberalne demokratije, pa ćete videti da tu isto tako imate i protiv Trumpa i za Trumpa.
doduše mnogo više protiv Trumpa u toj liberalnoj političkoj eliti nego za Trumpa. Trump ima podršku mnogo manjeg dela medija nego što ima kritičara, ali to je tako. Mislim, i kod nas je to tako. Ako govorite o nedeljnicima, ja govorim o nedeljnim novinama. Vidjeli ste da sam se malo nasmijala. Ne, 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 pazite, ja ne govorim, ja se nisam bavio istraživanjem elektronskih medija. Dobro. Ja nemam takav projekat da o tome mogu da govorim. Da li ste se vi nasmijali ili niste, slobodno se nasmijte, čak vam lepo stoji. Ali ja nemam nikakav problem da kažem da je to istraživanje isključivo vezano za to. E sad, kako to neko interpretira? Da li neko daje saopštenja zbog toga što sam ja izabrao jedan segment da istražujem, a nisam izabrao drugi segment, to je njegovo pravo na stav. Ja na to mogu, a ne moram da odgovorim. Drugo, ja ne moram da istražujem ono što recimo pretpostavljaju u svojim istraživanjima NUNS, UNS ili NNDV ili već neko treći. I mene zanimaju pre svega ideje koje vi imate u javnom životu. E sad, mene ne zanima tiraž. Zašto mislim da tiraž nije odlučujući? Sad ću vam i to reći. Zato što danas postoji viralni karakter teksta. Tekst može da se konvertuje na internet platformu i da se preko društvenih mreža širi. Dakle, uticaj jedne novine, uticaj jedne kolumne, uticaj jednog autora tih kolumni veći je nego što je broj prodatih primeraka. Jer vi možete recimo ovu emisiju da okačite na YouTube i da nju gleda x hiljada ljudi, možda mnogo više nego što je gleda dok ide uživo, i da tu emisiju oni koje zanima vaša emisija, kako bi se to reklo tim modernim kompjuterskim jezikom, šeruju po raznim društvenim mrežama i da ona potencijalno može da ima x hiljada ljudi. I da traje godinama između ostalog. Pazite, imate Facebook stranicu vaše televizije. Pazite, u Srbiji imate 4 miliona ljudi koji koriste Facebook. Dakle, neko može da bude, recimo, stalni pretplatnik vašeg kanala na Facebooku i može da gleda to. Pazite, kad se prave kampanje danas, političke kampanje, jer ja pretpostavljam da mi razgovaramo i o kampanjama i o medijskom prostoru, veliki deo onih stručnjaka koji se bave kreiranjem kampanja kupuje medijski prostor na Facebooku, pronalazi uticajne twitteraše, okreće ih na svoju stranu. To je danas prosto jedna vrsta, to smo imali u krajnjoj liniji kod nas. Imate neke političke pokrete koji su ušli u parlament velikim delom zbog korišćenja Twittera i Facebooka. To vam je bio 2016. godine Saša Radulović. To je bila nepoznata široj javnosti, jeli, grupa ljudi koja je, zahvaljujući internet kampanji, u velikoj meri, dakle, uspela da pređe taj prag od 5%, imali su 6,1 i bili su 2016. malte ne za 0,01 slabije od Demokratske stranke koja je u tom trenutku postala 26 godina. I imala infrastrukturu kakvu je imala i bila na vlasti, imala različite kadrove, odbore, verovatno i mnogo bolje finansije, sigurno u stvari mnogo bolje finansije, pa je rezultat bio takav. Dakle, stvar nije samo u tim resursima, stvar je u tome kako resurs kojim raspolažete koristite. Po Italiji Pepe Grillo, zahvaljujući svojim performansima i zahvaljujući Twitteru, napravio izuzetan rezultat i sada je taj pokret 5 zvezda neko ko, on je počeo, onda je Salvini i ovaj drugi, oni su nastavili i oni su sada danas vladajuća koalicija u Italiji. Jačanje, recimo, i oblika u Mađarskoj ili jačanje AFD-a u Nemačkoj ne ide samo preko konvencionalnih medija. Naravno, tu imate i društvene okolnosti, političke okolnosti, imate šire istorijske okolnosti koje se trenutno događaju. Ali, ako imate dobar način da koristite neki resurs, vi možete da napravite jako dobar politički rezultat. U krajnjoj liniji to vam je slično i kao kod oblačenja. Ne morate da imate 1000 evra da biste se dobro obukli. Morate da imate ukusa. Ovde ne morate da imate, možete imate sve televizije ovog sveta, ali ako ne znate da ih koristite, pa lako ćete izgubiti. Ima u našoj političkoj praksi, inače, primjera ljudi koji su bili na vlasti, ali zbog lošeg korišćenja medija su za to. Šta to znači, jesu li preterivali? Može li se preterati u tome? Apsolutno se može preterati, ali preterivanje ima svoju cenu i ima svoj epilog. I, nažalost, o preterivanjima u politici se sudi onda kada se stvari završi. Nažalost, oni koji preteruju u politici, dok preteruju,
kao i u životu, ne znaju da preteruju. To je glavno, to je ona priča o strasti. Je li imamo nekoga na telefonskoj vezi? Da, dobro jutro, poštovanje. Dobar dan, poštovanje. Kako ste? Pozdravljam vašeg gosta i imam nekoliko pitanja za njega. Ajte brzo. Kako tumači, ako gledamo tri, četiri naše nacionalne televizije i vidimo da se pojavljuju određeni ljudi, određeni ljudi imaju pravo da govore koliko god hoće, a mi plaćamo tu pretplatu i ne mogu da shvatim da niko ko ima suprotno mišljenje ne može doći na te pokvarene nacionalne televizije. Dobro, to je prvo pitanje. Koje je drugo pitanje? Drugo pitanje je zašto se novinari koji ne znaju ni da govore, zašto se pojavljuju i vode neke emisije. Mnogi novinari naši nisu dostojni da... I treće, ko finansira mnoge medije i elektronske i da li to narod finansira ili to država finansira, dobro država koje onda smo mi gledali. Dobro. Hvala vam što ste se javili. Hajde, hoćemo... Dobro, ovo pitanje za novinare, pretpostavljam da to treba da pitamo novinare ili urednike pojedinih televizija. Znate šta, ja ne mogu da odgovaram na pitanje zapravo koje jeste meni namenjeno. Gospodin je meni postavio to pitanje, ali ja ne mogu da vršim odabir gostiju na televizijama s nacionalnom ili bilo kojom drugom frekvencijom. On je govorio o voditeljima. Dobro, a o voditeljima, pa dobro, ajte... Voditelje još manje mogu da biram, a još manje mogu da biram ko će se pojaviti u kojoj televiziji. Ja mogu da biram da li ću se ja pojaviti na nekoj televiziji ili ne, u zavisnosti od svog vremena ili u zavisnosti od nekog afiniteta koji imam prema uređivačkim politikama. Jer ja nisam državni funkcioner, ovo je moje slobodno vreme koje sam podelio sa vama i vašim gledalcima. Dakle, ja nemam nikakvu obavezu, državni funkcioner ima obavezu da dođe ako ga vi pozovete. Ima neku vrstu moralne obaveze. Ja mogu da budem, što bi se reklo, slobodniji u toj vrsti građanske obaveze. Dakle, mogu, a ne moram da dođem. Jer ja nemam vlast, ni o čemu ne odlučujem vezano za državu. Ja možda odlučujem u nekom uskom segmentu na mom predmetu, na fakultetu, ali mimo toga ja nemam nikakvu formalno gledanu vlast. Što se tiče finansiranja medija, koliko je meni poznato, RTS se finansira preko pretplate, koja je sada priključena uz račun za struju. To je jedno rešenje koje je omogućilo bolji finansijski priliv novca na RTS-u. Što se tiče drugih televizija, te televizije su privatne. Dakle, one se finansiraju iz privatnog kapitala njihovih gazda. E sad, kod nas bi trebalo da se radi više na tome da se uspostavi neka vrsta... ajde da kažem, transparentnost u trošenju novca, bilo javnog servisa, bilo privatnih televizija, sti što kod njih transparentnost ne mora da ide u odnosu na građane, jer one ne troše novac građana, nego mora da ide u odnosu na državne institucije koje treba da prosto u skladu sa zakonom pišu izveštaje o izmirenim porezima, doprinosima i ostalim što treba da rade. Ja pretpostavljam da postoje institucije koje s time bave, ja s time direktno ne bavim, ali kad se priča o finansiranju, finansiranje preko države može da ide i za lokalne medije u odnosu na projekte koji, ili za ove nacionalne medije u odnosu na projekte koje oni daju bilo gradu, bilo lokalnoj samoupravi. I tu postoje, koliko ja znam, i neki pravilnici i neke komisije koje onda dopredeljuju ta sredstva. Pošto ja zaista ne učestvujem u tim komisijama, ja samo znam ovako načelno kako se odvija to finansiranje. Dakle, jedan deo ide iz budžeta, jedan deo ide iz novca. E sad, to ima određenu vrstu uticaja na uređivačku politiku. Znate, kod privatne televizije novac je privatnog vlasnika i on onda želi da ima neku vrstu odlučujućeg uticaja na, između ostalog, i informativni program. Dobro, ali ne treba da zaboravimo da privatna televizija ima nacionalnu frekvenciju. Dobro, ali nacionalna frekvencija, samo da vam kažem nešto, gospođo. Nacionalna frekvencija... Gospođice, izvinjam se, ja se držim konvencija, nisam znao. Dakle, privatna televizija, tačno je da se finansira od novca svog gazde, on ima neki svoj
politički stav i on taj svoj politički stav može između ostalog da plasira i kroz informativni program. Kako ko to radi, to je stvar novinarske struke i to je stvar gledalaca. Što se tiče nacionalne frekvencije, reći vam samo jednu stvar. Nacionalna frekvencija igra i ulogu samo tamo gde nema kablovskih operatera. Jer, pazite, vaša televizija može da se gleda jednako u mom kablovskom sistemu ili u kablovskom sistemu bilo koga, kao što može da se gleda RTS ili kao što može da se gleda neka druga televizija. Dobro. Postoje neki zabačeni delovi Srbije, procenat njihove je jako mali, gde toga nema. Ali čitava Srbija je, ako generalno gledano posmatramo, podeljena čak između nekoliko kablovskih operatera, od kojih dominaciju ima jedan kablovski operator koji se zove SBB. Ima skoro 50% tržišta, ako nema i preko 50%. Ja nisam čitao podatak, pošto su oni preuzimali neke manje firme. Dakle, taj kablovski operator omogućava da se svi vide. Dakle, prednost koja bi proisticala iz nacionalne frekvencije nije ista kao što je bilo to pre 20 ili 30 godina kad ste vi imali antenu, pa hvatate naravno televiziju koja ima najjači signal, odnosno ima najjače te signale, ove, kako se to zovu, ti neke predajnici preko kojih se to emituje. Dakle, danas podjednako možete gledati vašu televiziju i u Čačku i u Beogradu, kao što možete gledati, ne znam, RTS. Ima nekih delova, pretpostavljam, Srbije gde to ne može da stigne, ali zato imate platforme, recimo, kao što je on, na telefonima ili na tabletima, koje onda taj deficit mogu... Mislim, nije ovde problem. Ja mislim da je to... Ajde da i to demistifikujemo. Šta je problem? Znate, čovjek kada diskutuje o nekoj temi mora da kaže ovo su pravi problemi, ovde nisu pravi problemi. Nije ovde problem da li je vidljivo nešto. Sve je vidljivo. Nego je stvar koliko je nešto gledljivo. Tu je ključna stvar. Dakle, ne radi se ovde o tome da neko ne može da gleda opozicioni diskurs na televiziji. Vi možete gledati opozicionu televiziju. Vaša televizija, recimo, ima mnogo više sagovornika iz opozicije nego sagovornika koji su... Da, znači, ovi drugi neće da dođu. To je njihov izbor. Ne, samo da obrazložim. Njihov izbor. Ne, pazite. Ja ne ulazim u to. Koji dolaze, koji ne dolaze. Dobro. To vi s njima rešavate. Ja lično da sam i u vlasti i u opoziciji, ja bi dolazio. Ali, kako da vam kažem, ne treba bežiti od novinara, ne treba bežiti od građana. Novinari imaju prava u demokratiji da vas pitaju, građani imaju prava da vas procenjuju. Vi ste, ako izaberete, budete političar, ja mi se treba dolazite svuda. I da slušate svakakva neprijatna pitanja, jer to je deo života. Nije uvek prijatno. Ni u životu, pa ni u politici. I niste uvek pobednik, nekad ste i gubitnik. Nekad ste u vlasti, nekad ste u opoziciji. I to je vrlo važna dimenzija toga. Ali ako govorimo o vidljivosti, svi su vidljivi. Druga je stvar gledljivost. Gledljivost je stvar slobodne odluke gledalaca. Da li će neko da gleda ovu televiziju, će gleda Pink ili RTS, to je njegova stvar. Ono što može da se dogodi je da se vidite i vi i Pink i RTS. Dobro, ali evo kada govorimo o RTS-u, gledalci plaćaju pretplatu, je li tako? Da. Postoje oni ljudi poput ovog... Pazite, pričate sa mnom o RTS-u, ja na RTS ne idem. A vi ne idete, rekli ste mi to pre emisije. Ja ne idem na RTS i ja neću da govorim. Ne zovu me, a ni ja se ne trudim da idem tamo. Dobro, imate neke svoje razloge. Ali u svakom slučaju, da li je... Pazite, ja imam svoje razloge, a dovoljno sam kulturan i poštujem RTS da ne želim o tim razlozima da govorim na drugoj televiziji. Ne bi govorio ni na samom RTS-u, niti bi govorio bilo kom uredniku na RTS-u. Ja na RTS ne idem. Dobro, onda nećemo u RTS. Nećemo. Ima neko na telefonskoj vezi, još jedno ovako opšte pitanje, pa prelazimo na važne teme u zemlji i van nje. Dobro jutro. Dobro jutro. Halo. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Ko je sa nama? Halo. Dobro jutro, u programu ste, izvalite. Pa niste, ja sam mislio da... Pa evo, ja bi postavio... Zove... Halo. Čujemo vas, samo vi govorite. Mi vas čujemo. Postavljam vam prosto jedno pitanje. Kažete. Po njegove priči, rad ovih televizija, pogotovo sa nacionalnom frekvencijom, ispade da je to kod nas savršeno. A potrebno zna da to uopšte nije takva situacija. Mogu da sad vam odgovorim odmah direktno. Možete. Dakle,
Ja nisam uopšte dao nikakav sud da je rad televizije s nacionalnom frekvencijom savršen. Ja nisam, kažem, radio istraživanje o tome kakav je rad televizije s nacionalnom frekvencijom, nemam podatke po tom parametru. Ono što ljude često buni i gde vide tu vrstu neravnopravnosti koja se inače lansira kao tema, je neuočavanje razlike koju svako mora da uoči između onoga što je prikazivanje aktivnosti državnih organa i prikazivanje aktivnosti stranačkih prvaka. Ja bih molio svakog našeg gledalca da recimo u svom kablovskom sistemu otvori vesti na BBC-u ili na bilo kom drugom kanalu i da vidi da li se tamo pojavi Tereza May, pa se onda svaki put kad se pojavi Tereza May pojavi Jeremy Corbyn. Zbog toga što je on u opoziciji? Ne. Sky News, recimo, kad je bitno nešto u britanskom parlamentu, koji je infokanal na globalnom nivou, recimo, prenosi neku parlamentarnu debatu i vi slušate onoga čoveka koji je parlamentarni bič Torijevaca i onoga koji je parlamentarni bič Vigovaca, odnosno laburista i konzervativaca, kako se danas zovu. Dakle, nema toga kod nas. Ljudi moraju da shvate, televizije daju informativne sadržaje. Dobro, ali evo imali smo situaciju, gospodin Đilas juče bio u emisiji. Dobro. Na njegov račun iznesene su razno razne klevete, on je uputio demant, opet moramo da se dotaknemo RTS-a. Dobro. Oni nisu objavili demant. On ima pravo da u skladu sa zakonom o informisanju pokrene postupak. Da pokrene postupak i onda će verovatno sud, ukoliko je gospodin Đilas u pravu, naložiti RTS-u da taj demant objavi. I ja mislim da on kao građanin ima pravo da tako postupi, odnosno da se žali sudu na uređivačku politiku koja mu, po njegovom mišljenju, uskraćuje neko zakonom garantovano pravo. I ako ga sam shvatio, gospodin Đilas je taj svoj zahtev koji je imao prema RTS-u pretvorio u neku vrstu obraćanja sudu i sad čeka sudsku odluku i pretpostavljam da tu sudsku odluku, ako dobije u svoju korist, da će onda sud naložiti RTS-u, između ostalog, pretpostavljam da će nešto i da ih kazne, da li novčano ili već, ne znam, taj zakon, nisam sudija prosto u tim postupcima da mogu da vam kažem kakva je sudska praksa, ali on ima pravo. Neke novine, recimo, na primjer, danas objavi kad neko hoće da demantuje nešto, vi se pozovete na neki od članova zakona o informisanju, morate staviti to u zaglavlje i onda vam oni daju onoliko prostora koliko vam daju drugi. RTS ima pravo da, kako vam kažem, RTS ima pravo da svoju politiku uređivačku koncipira samostalno. Dobro, zar to nije naše pravo da znamo sve, kako to oni kažu? Pa dobro, ja kažem, ja sam rekao, pošto ja ne idem na RTS, kao i gospodin Đilas. Dobro. Doduše, on hoće da ide, ja neću da ide. Znači, ja ne molim, ispade sada da ja sa vama i gledalcima pričam o RTS-u. Ali vidite, to ih interesuje, to ih interesuje. Pa dobro, ali onda treba da pozovete vaše kolegu Nenada Ljo Stefanovića ili vaše kolegu Dragana Bujošića, se obratite nekim pismom i da ih pitate, evo, gledalce, interesuje da razgovaraju o politici RTS. Pa ako želite da dođete. Pa ako želite da dođete, dođete. E, vidite, to je, na primjer, odgovornost javnog servisa, da njegovi čelni ljudi, posebno u onim sektorima koji su informativni, a to je gospodin Stefanović, ili u ovom sektoru koji je upravljen RTS-om, da i oni stanu, pa ne moraju da dođu kod vas, dođu kod svojih novinara, nek naprave jedan otvoren intervju i nek objasne svoju poziciju. Između ostalog, pazite, vi sad mene pitate o odnosu gospodina Đilasa i RTS-a. Pa to bi trebalo pitati gospodina Stefanovića ili gospodina Bujoševića, jer oni su za to nadležni. Ja mogu kao građan kažem da on ima pravo da ih tuži. Kao što ih i tužio. Da će da dobije ili neće, pa to je stvar procene suda. Imamo neko da telefonske veze. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, da li se čujemo? Čujemo se, izvolite. Gledamo da vas ne slušam. Ok, evo ovako, sada imamo vezu. Mirme Stanković iz Beograda zove. Dobro. Pa evo, ja, što kažem, malo da se uključim, je me iz jednog onako. Potaknuo me vaš sagovornik, a zove se uključivanje na BBC i praćenje tih nekih svetskih TV i ostalih mreža i paralela između naše i svetske. Mislim da je ovo jedna krezava i nepismena Srbija i van pameti je
upućivati ljude na BBC. Ovo što mi ovde imamo u Srbiji zove se leteći automobili, papci i svinjske glave. Premeštanje brda i ostali stvari. Znači ovde se sve prodaje i putem Pinka, Informera, Happy-a, RTS-a prolazi sve. Prema tome ja ne znam na koji način možete ući, kao što je on ušao na mala vrata i sada drži i velika vrata i mala, tako isto i opozicija mora da uđe na mala vrata i velika. Dobro. Hvala što ste se javili. Ovo je više bila konstatacija nego pitanje, ali da ostavimo priču o medijima malo po strani. Pa ne, da ostavimo priču o medijima po strani, ali da zaključim, ja ne ulazim ni na kakva mala, ni ne izlazim na velika, niti držim mala vrata. Ja nisam deo ni vlasti ni opozicije. Ja sam opet rekao, došao sam u svom slobodnom vremenu da razgovaram sa vama i pristojno razgovaramo, da li se slažemo, ne slažemo, čak i to se ne vidi direktno. Ali, i to ja volim takvu vrstu razgovora, ali kako da vam kažem, nikom u ovoj zemlji nije naređeno da gleda Pink i RTS i da čita Informer, Kurir ili bilo Danas, Politiku ili bilo. Svako može da bira. Ne morate vi. Ja sam vam rekao, ja gledam Netflix najčešće. Dakle, gledam serije, gledam dokumentarne emisije, gledam košarku, ali, kako da kažem, mislim, ljudi, zašto sam naveo toku poređenja? Pa zato što ovde, ne da bi poistovetio naš medijski prostor i medijski prostor Velike Britanije, nego da bih vam na jednu stvar o kojoj se govori ovde svakodnevno ukazao, nigde na stav onoga ko zvanično vodi vlast nemate po automatizmu prikazan stav onoga koji vodi opoziciju. To se dešava u situacijama kada imate neke važne debate. I tada je to od odlučujućeg značaja. Tada treba da imate otvorenu, recimo, sesiju parlamenta kada se razmatra neki važan zakon ili neki važan predlog koji se odnosi na državnu politiku. Mimo toga, ako govorimo o regularnim stvarima, pa to je servisna informacija, da li je otvoren, ne znam, neki put ili da li je otvorena neka fabrika, naravno, ako neko želi da podrži, ne znam, tu ideju otvaranja fabrika, i ako tome hoće da da naznače, pa naravno da će to mediji da prenesu. Šta je tu sporno? Ja ne vidim da je tu bilo šta sporno. Nikad to nije bilo sporno. Ja otkad pamtim televiziju, se sećam još u vreme socijalizma, pošto ja imam preko 40 godina, a pošto sam gledam televiziju jako malo, ja se sećam i u vreme socijalizma su političari stajali i sekli vrpce i otvarali fabrike, i u vreme Slobodana Miloševića. Sjećate se onog... Ali u vreme Slobodana Miloševića bilo je tih političkih debata na televizijama. Mogli ste da vidite predstavnike vlasti i opozicije kako sede jedni preko puta drugih i razmenjuju mišljenja. Sada toga nema. Ajte, budite iskreni. Kad ste pogledali poslednji put takvu emisiju? U kojoj postoji debata. Pa, znate šta je? Ako se setimo... Opozicije i vlasti. Pa imate parlament da imate te debate. Televizijska emisija. Televizijske emisije nisam gledao koje su tako koncipirane, ali to je stvar uređivačke politike tih televizija. Da li debatne emisije, pazite, debatne emisije ako gledate iskreno, u ovoj zemlji nisu ništa rešile. Imali ste debatne emisije kad ste imali one druge krugove predsjedničkih izbora, 2008. i 2012. direktno ste imali, sučeljavali po modelu onoga što imate u Francuskoj i u Sjedinjenim Američkim Državama. Te dve debatne emisije gde ste direktno imali sučeljavanja tada Borisa Tadića kao kandidata Demokratske stranke i Tomislava Nikolića kao kandidata Srpske napredne stranke nisu rešile ništa. One su tako vođene bile i tako su ovi govornici, odnosno u tom trenutku kandidati, koncipirali svoje izlaganja da oni isključivo zadovolje potrebe svog biračkog tela, išli su konzervativno da te svoje birače motivišu da sigurno izađu da glasaju. U jednom slučaju uspeo jedan, u drugom slučaju uspeo drugi. Ali kažem vam, nikada te emisije nisu... Problem s našim diskursom nije što nema tih emisija, nego problem je što mi nismo razvili političku debatu na način na koji vi možete potpuno nepristrasno i racionalno čujete argumente jedne i druge strane. Problem je što kod nas, ako hoćete iskreno, politička elita nije došla do tog nivoa moralne svesti koji podrazumeva jednu snažnu kontrolu afekata i rad razuma u pogledu proizvođenja nekih političkih
stavova koji onda mogu da se brane, da se dovode u pitanje kontraargumentima i sl. Dakle, mi ne koristimo prednosti demokratije u onom bazičnom smislu te reči. Bilo je da je reč o elitama, onim intelektualnim i političkim, bilo je da je reč o odnosu prema ovom širem narodu. Ali ajte da ostavimo političku kulturu i medije i stranke za možda neku drugu emisiju da bi se samo time bavili. Tako je. Pa da krenemo na ova pitanja koje ste na početku delegirali kao ključna, a to su regionalna i svetska pitanja, koliko sam ja shvatio. Tako je. Hajde da evo prokomentarišemo naslov u dnevnom listu danas ili nekom drugom dnevnom listu. Dobro. Danas piše da Vučićev plan za Kosovo nije prošao kod Putina. Generalno, imamo taj neki veo tajni kada se govori o ovom susretu sada. Zato što taj plan zapravo nikada, mi o planu nagađamo. Dakle, mi nismo plan videli. A sad, pazite, razgovore u četiri oka između dva predsednika, ne verujem da je pratio dopisnik danas. Dobro. Tako da se meni čini da je ovo neimenovani izvor koji je na delu. Dakle, to vam je iz druge ruke interpretacija događaja. Dobro. Na osnovu nekih činjenica koje možda mogu da se povežu tako da konfrontiraju Srbiju i Rusiju. Šta mi možemo da očekujemo? Evo primer toga. Evo primer toga, gospođice, neimenovanog izvora. Dakle, razgovor Vučića i Putina je bio razgovor u četiri oka. Ali nije bio kao moj i vaš razgovor u četiri oka koji gleda svaki naš gledalac. I sad odjednom ide Vučićev plan kod Putina koji nije prošao i naslovna strana. Evo, to vam je neimenovani izvor na delu i to je neimenovani izvor koji je neimenovani izvor ruskog lista Komesarant koji je onda prenet u danas. Dakle, to je dvostruka igra. Dakle, preneli ste informaciju ruskog medija, jednog od ruskih medija koji je tome izveštavao, stavili kao svoj, kako bi to rekli novinari, head i već rekli da Srbija nema saveznika u Rusiji. A Putin je odlučio da dođe za Svetog Nikolu u Beograd. Mislim, kad smo već počeli da pričamo o tome na početku, evo vam primjer toga. Ajte da idemo na drugu naslovnu, da ne ispadne. Sada se ja bavim Danasom i RTS-om. Dobro, evo Kurir. Čitam Danas sa RTS. Putin naredio odmah izgradite Južni tok. Ja mislim da su oni promenili naslovnu stranu u ponoći kada je došlo do ove. Mislite da, ajde da vidimo, ja bih volao da izgrade Južni tok. To bi sigurno doprinjelo boljoj energetskoj snabdevenosti Srbije, a čini mi se da bi mi imali jedan stabilan prihod u budžetu transporta gasa, do duše, s obzirom na ugovor između naše države i Gazproma, jedan deo naših sredstava išlo bi na otplatu Gazpromu za ulaganje u tu infrastrukturu, ali nakon što bi se to otplatilo zbog toga što bi postali deo gasnog toka ruskog, mislim da bi od toga imali značajne koristi kako za snabdevanje energetikom, tako i za budžet. Daj Bože da je to tačno, ali mislim da tu Rusi imaju problem sa Evropskom unijom i sa Sjedinjenim američkim državama, tačnije sa Bugarskom kao zemljom koja je, kao što znate, pod uticajem pre svega Sjedinjenih američkih država, tačnije pokojnog senatora Johna McCaina promenila odluku u Južnom toku. Ja bih voleo da ta odluka bude opozvana i da mi budemo deo Južnog toka, bez obzira ko je na vlasti ovdje. Da, često pominjate tu američku administraciju, slušala sam vas u mnogim emisijama i... Pa zato što je uticajna. Da, i forsirate upravo njen uticaj na sve, pa tako i na priču o Kosovu i Metohiji. Pa američka administracija, mislim da je ključna kada je reč o Kosovu. E sad, tu je došlo do nekih ipak naznaka promjena, ne do potpunih promjena. I tu se, ja mislim, pomalo preteruje kada se govori o promjeni. Oni su samo rekli, ako dve strane mogu da se dogovore o nekoj vrsti različitog rešenja od ovoga kakvo je sada, a sada je stanje bez rešenja, mi smo spremni da to prvo sagledamo, a onda to i da prihvatimo. Ukoliko mislimo da se to negde ne kosi s nekim bazičnim pogledima na svet koji mi u tom trenutku imamo. Dakle, i tu smo mi, ajde da kažem, preterali u očekivanjima u odnosu na Amerikance. Taj put do prvo dogovora sa Albancima je težak, on jeste put preko Vašingtona, to je definitivno, ali nije samo put preko Vašingtona, nego je put i preko jednim delom Moskve, i put preko Londona, i Pariza, Berlina i Brisela. Ako hoćete, realno, Amerikanci su dali naznake promene, Nemci, Francuzi i Britanci ne. Dakle, oni su rekli, mi ne želimo da menjamo svoju politiku.
Dakle, bilo koji plan da postoji, ako postoji, on je, što bi se reklo, samo u nekim nejasnim konturama, jer se događa proces u kome vi morate da pripremite teren da bi taj plan išao. E sad, postoji ono što je predmet različitih političkih mistifikacija, a to je takozvana tajna diplomatija, jer takve stvari se rešavaju u tajnoj diplomatiji. I te mistifikacije su naravno pogodne za ovu dnevno-političku upotrebu. Jedna od tih mistifikacija je bila uloga Tonija Blaira. Videli ste da je on to demantovao. Pazite, neko će da veruje, neko neće da veruje, ali mistifikacija u pogledu Kosova apsolutno postoji. Što se tiče Južnog toka, to je super ideja. Evo, naslovna strana, super ideja. Bolje za Srbiju da ima Južnog toka. Da li će da bude? Pa ja to ne znam. Bilo bi sjajno. Kao što je bilo sjajno da Amerikanci, zapadni saveznici, pokažu neku vrstu fleksibilnosti kada je reč o tome, da bi se taj problem Kosova rešio. U suprotnom, bit će ovo stanje zamrznutog konflikta sa visokim nivom, kao što vidite, bezbednostnog rizika, gde u svakom trenutku može ovako da se podigne tenzija, kao što se podigla oko slučaja Gazivode, kao što se podigla oko slučaja privođenja Marka Đurića, i u drugim nekim situacijama na Kosovu to može vrlo lako da eskalira. I to jeste nešto što pokazuje koliko je zapravo ovo osetljiv politički trenutak. A paralelno s tim dešava se jedan proces koga svi moramo biti svesni, a to je da Srbi postepeno odatle odlaze. Izjavili ste da razgraničenje o kom se govori i koje je jedna od opcija nije tako lako sprovodivo, iako se mnogima, kada kažete razgraničenje, čitav taj plan učinio kao... Pazite, uzmite više parametara zašto nije lako sprovodivo. Prvo, treba da postignete konsenzus u okviru međunarodne zajednice. To je proces promene granica. Pazite, za bilo koga, dakle za one koji dosledno poštuju rezoluciju 1244, to je proces promene granice Srbije. Za one koji su priznali kosovsku nezavisnost, to je proces promene granice Kosova. Drugo, tu postoji u međunarodnoj zajednici zazor od toga da to indukuje takozvani domino efekat, da to otvori odmah pitanje Bosne, gde imate tri u suštini antagonizovane nacije, pri čemu Hrvati inkliniraju ka Hrvatskoj sasvim prirodno, Srbi inkliniraju ka Srbiji. Promjena granice Bosne, promjena granice Kosova može samo na dva načina. Jedan način je onaj koji bi svi da izbegnu, ali koji ne može niko da isključi, a to je sukob. Oružani sukob. Drugi je da dođe do neke nove mirovne konferencije gde bi došlo do korigovanja tih granica uz jedan racionalni dogovor gde bi se uravnotežili nekako interesi i velikih sila i naroda koji žive na ovom prostoru. Ja mislim da je takvo rešenje najbolje. Da li će do njega da dođe, ne znam. Kada bi postojala neka šira vizija šta sa ovim delom sveta da se radi u okviru, ne znam, zapadne hemisfere ili u okviru neke, sad metaforično kažem, neke nove Jalte, znači nekog novog dogovora Amerikanaca, Rusa, Evropljana i Kineza o ovom prostoru, možda bi o tome moglo i da se govori. Ali pazite, istorija ovih prostora je brutalna. Mi ne moramo biti predmet nekih plemenitih namera i racionalnih rešenja. Mi smo često bili predmet velikih istorijskih eksperimenata. I eksperiment je bio raspad Jugoslavije kao eksperiment kako bi možda izgledao raspad Sovjetskog saveza. Vi imate različite istorijske tumačenja tog raspada. To je bila mini vežba kako bi izgledao raspad Sovjetskog saveza. Rusi su se dogovorili sa bivšim sovjetskim republikama, napravili zajednicu nezavisnih država, priznate su bile granice tih sovjetskih republika nekadašnjih, to je proglašeno nezavisne države. U Jugoslaviji se to nije dogodilo. U Jugoslaviji niste imali nekog Gorbačova koji je omogućio prvo ujedinjenje Nemačke, pa onda krenuo tu zamisao završavanja, prepakivanja, raspakivanja SSR-a. U Jugoslaviji ste imali suprotstavljene nacionalističke elite koje su svaka htjela svoje parče vlasti, svaka htjela parče teritorije, došlo je do sukoba. Tu su naravno proradili interesi velikih sila. U tom trenutku dominacija je bila na strani Zapada. Zapad je forsirao sve rivalske narode u odnosu na nas, i Bošnjake, i Hrvate, i Albance,
i mi smo došli tu gde smo došli. Sad se menja neko vreme na globalnoj sceni. Naravno, nismo mi tu u epicentru, mi smo tercijarnog značaja u odnosu na neka kretanja na globalnom nivou, ali ako neko zaista ima neke dobre namere s ovim prostorom, iako želi racionalno rješenje, da, diskutovat će se o razgraničenju, jer ti narodi da mogu zajedno, pa ne bi se raspali Jugoslavije. Da, kad već govorite o tim dobrim, odnosno lošim namerama, rekli ste da taj neki otvoren konflikt na ovim prostorima odgovara Rusiji koja politički kreditira Srbiju. Sada recite mi, nismo doneli zaključak o poseti predsednika Aleksandra Vučića. Da li smo dobili kredit njegovom posetom ili smo ušli u dozvoljeni minus? Pa u diplomatiji je malo komplikovanije nego u svakodnevnom životu, jer dozvoljeni minus je jako skup kredit i kredit koji mora vremenski da se vrati. A dozvoljeni minus u diplomatiji je sa neograničenim trajanjem još skuplije nego ovaj bankarski. Mi još uvek nismo ušli u dozvoljeni minus kada je reč o Putinu iz dva razloga. Prvi razlog je što mu nismo uveli sankcije na insistiranje zapadnih država. I drugi razlog je zato što nismo krenuli putem ulaska u NATO. Kada uradimo jednu od te dve stvari, budite sigurni da ćemo biti u nedozvoljenom minusu. Kad kažem da je to nedozvoljeni minus koji je strukturni, odnosno s neograničenim trajanjem, to meni više liči na nedozvoljeni minus. Dakle, ja bih preformulisao vaše prilično suptilno pitanje u sledeće. Dakle, još uvek imate kredit, ali druga opcija nije dozvoljeni, nego nedozvoljeni minus. Nedozvoljeni minus za Rusa su ove dve stvari. E sad, Rusiji u osnovi odgovara bilo šta. Pazite, velike sile uvek imaju razrađenu politiku u više opcije. Dok oni mogu kažu, dobro, Srbija hoće da ponovi, recimo, model Crne Gore. Se priključi evroatlantskim integracijama, prizna Kosovo. U krajnjoj liniji njihov problem. On bi tako to rekao. U redu, mi ćemo se prema njima urediti kao što su se uredili. Nema Južnog toka. Ma ne, mi ćemo se prema... Ne, možda ga ima. Nije bitno. Nema bitno, možda ga ima. Što? Mi ćemo se prema njima odrediti kako, pa evo, propagandno ćemo potpuno da ih devastiramo i onako je naša inače imaginacija da smo mi mnogo bitni tamo. Mi smo Rusima 35. narod po bliskosti. To je jedno istraživanje koje je pisano. To je samo u nekim krugovima elite postoji ta bliskost i postoji naravno zainteresovanost Rusije za Srbiju. Zašto? Zato što ako ovde postoji otvoren konflikt između Srba i Albanaca, Rusija još može kroz podršku Srbiji u Savetu bezbednosti da vrši kakav takav uticaj propagandni i politički na naše aktere u vlasti, opoziciju, širom javnom životu. Kada se konflikt sa Zapadom oko Kosova završi, domen ruskog uticaja postaje manji na realnu politiku u Srbiji, a ekonomski gledano Rusija je samo nama bitna zato što mi potpuno zavisimo od njihovog gasa. Od toga zavisi značajan deo Evrope. Dakle, u tom pogledu Srbija ne bi bila ništa posebno. Srbija je posebno u Rusiji zato što ona može da ima određenu polugu po pitanju kosovskog članstva u Savetu bezbednosti. I Rusija, ako gledate zaista, to najviše odgovara da ovde bude zamrznut konflikt, jer oni tako kroz jednu načelnu, a opet ne mnogo skupu političku podršku, zapravo kreditiraju Srbiju. I to je moje mišljenje o ruskoj politici. Potpuno je gledam racionalno, pošto mislim da recimo Nemcima ne odgovara promena status quo iz više razloga. Francuzima? Francuzi su pre svega zainteresovani za sebe, pa onda za svoje kolonije, pa onda za one zemlje koje, bivše kolonije, a pa tek onda za one zemlje, onda za odnose sa velikim igračima na svetskoj sceni. I njima smo 35. po bliskosti. Ma njima nismo ni 75. Ali kako da vam kažem, Francuzi su nekada, Francuzi su opet fantazije iz prošlosti. Nažalost, nemamo više vremena, ali obećajte mi da ćete doći još koji put da nastavimo razgovor. Od vas zavisi. Da, od nas zavisi. Ovo je bio neki politički slogan, ako se ne varam. Jeste, jeste, da sam da vas... Ali nismo to hteli da kažemo, da. Hvala vam još jednom, zaista mi je bilo zadovoljstvo.
Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite s program naše Balkan televizije.